Za mene ona kaže, ja ne znam o kome pričate. Filip Car, ko to beše? Ne poznajem čoveka. A dva puta sam čuo sad, vjerojatno. No, mislim, ovdje jednom u emisiji, jednom to ispred, kad sam ja dao intervju. Pa ide nekako glupo, naš, kad svaki put daje intervju, pa da ja kažem, ja sam tvoj bivši dečko, onaj s kojim si bila tamo u Zadruzi 8 mjeseci. I nema potrebe da kažeš o kome se to radi. Da te ja ne bi podsjetio o kome se to radi, ja se zovem Filip Car. I ovaj, ti jako dobro znaš ko sam ja. Pa možete i da se upoznate. Drago, da, baš mi je drago, ovaj divan dečko. Nećeš tog divnog dečka nikad u životu moći zaboraviti. Divan dečko. Voljela bi da se upoznam sa njim. Pa priđi, upoznaj se. Priđi ti, Filipe, kao džentlmen, upoznajte se. Ovdje nam je neko ovako, znaš, ograničenja. Ne upoznajem se sa djevojkama kada sam zauzet. A zauzet si? Kao? Pa za sebe, nisam u vezi, ali za sebe sam zauzet. Čekaj da čujemo, ajde priči nam sve. Ko je? Od kad si zauzet? Od kad imaš devojku? Ja sam sebe zauzeo. Ja sebe računam zauzetim. Sad čekamo se, evo i zeta, da mi popravi raspoloženje, da nisam sam. Puknuće mi Darko stolica, ljudi, hoće mi ko dati stolicu? Biće polako, pa normalno da će pući kad imaš koliko već kilograma. Moraš malo na dijetu se baciš kao ja da dovedeš liniju do savršenstva. Malo sam i smršao i trenirao sam. Dalila, da li imaš želju da upoznaš Filipa Cara? Naravno, veliku želju. Veliku želju imam za život. Ne razumem, toliko ste toga prošli zajedno da više ne možete nijednu drugom ruku da pružite. Daj, molim te, Darko. Ja što sam upoznala sam zaista, nemam potrebu da upoznajem apsolutno nikog, pogotovo kada su zadrugari u pitanju, čast izuzecima. Miča je zadužen za izuzetke. Tako da, eto, to je to. Možda sam postala dementna, nemam pojma. Podsjetit ću te ja na neke stvari. Sad reći ću gledocima da vam je urnebesna bila ona rečenica 2 zeta sezona 5. E pa stigu nam je ovaj drugi ili prvi, kako već zet. Veliki aplauz za Dena Dragovića. Dene! Dobro večer, dobrodošli vam si. Šta ima, Darko? Ćao, Anđelo. Izvoli, smesti se tu. Ćao, kako je zete? Dobijuše supruge. Vidim sa svima si se pozdravio u studiju, zbog čega nisi sad... Kako neprijatna situacija. Možda se osjećam neprijatno. Daj, molim te, Darko. Dene. Dobro večer, Darko, dobro večer svim gledalcima. Izvinjam se što kasnim. Nije bilo parkinga. I jedan krug, drugi krug, treći krug. I na kraju sam stao tamo negde, pa sam pešačio malo. Pa zato što si, joj, mnogo si nespretan. Znaš šta je trebalo da uradiš? Da možda dojaviš Dalili, da kažeš meni da ja kažem, ona je ponela ove svoje narukvice i da 2-3 puta ovako zecne i razumeš, ukazao bi ti se parče. Ma neka, hvala, bolje pauk da me dnese. Bolje pauk? Pa da. Joj, toliko ljudi i tema, ja imam tremu, ne znam prosto odakle da počnem. Filip Car je rekao da poznaje ovu devojku, da je to njegova bivša devojka, njegova bivša ljubav. S druge strane, ona kaže da Filipa ne poznaje. Poznaješ li ti osobu sa tvoje leve strane? Poznam ovu gospođu za mene. Viđe mi i kad nisam tu i kad sam tu. Dobro, ja govorim o Dalili, na nju se mislio. Ja poznajem. Dalila, kako komentarišeš ovo ponašanje? Koje ponašanje? Pa, na primjer, konkretno Denov. Ovog dečka u šarenom, pa stvarno nemam pojma. Ne znam kako bi prokomentarisala to. Ne znam. Cirkus. Pre samo nekoliko dana zajedno biste slavili godišnicu braka. To se nije dogodilo. Den je bio ovdje u studiju, slavio sa mnom, ne znam šta. Ti si bila na svom rođendanu, slavila rođendan. Koliko je čudan taj datum bio ove godine zapravo za vas? Meni nije bio čudan uopšte. Meni je top bilo. Tako da imala sam ja pitanja, dosta puta sam odgovarala vezano za tu temu, ali znaš kad te nešto ne interesuje i onda... Da, moram to da kažem, to me niko nije pitao. Negdje je izašlo da sam ja kao njega zvala i plakala za svoj rođendan. To sam htjela te pitam. Ja sam čitao nekim novinama da si ga zvala. Nikad u životu taj broj telefona nisam okrenula, niti ću okrenuti. Pogotovo ne da plačem, pogotovo da sam se ja sjetila nečeg. Apsolutno nije istina. Nisam imala priliku da demantujem. Ani novinari sada kada sam bila ispred televizije me nisu ništa pitali na tu temu. A to mi je baš dosta ljudi poslalo kao je li moguće da se ovo dešava. Tako da ovim putem demantujem, nikog nisam zvala, niti plakala na telefon. Čekaj, nijedna pesma te nije onako setila na Dejana pa ga pozvala ili na primjer na Cara pa njega pozvala? Ne, ne, Darko, nešto kad izmišljaš totalno iz svoje glave nema šta da te prisjeća na to. Tako da to su sve gluposti i nebuloze. Ali ja nisam siguran da si ti zasigurno uspjela da izbrišeš neke stvari. Eto, na primjer, Filip Car kaže ti znaš da nikada nećeš moći da zaboraviš mene i ono što smo ti i ja imali. Znaš kako, Filip je neko ko je pun kompleksa i on ne može
da izdrži kada neko kaže da jednostavno ga on ne zanima. On misli da može u životu sve i on se uvijek vodi rečenicom da mene uvijek može da vrati. Ja ga podržavam u tome. Znaš kad si manipulator i onda manipulator uvijek ima tako u sklopu svoje glave te neke misli kako je on najbolji, najzgodniji, najljepši na svijetu. Možda jeste nekom drugom, meni zaista u trenucima kada je bio, kada sam ga ja gledala tim očima i bio je tu onog trenutka kada je za mene postao, ajde sad neću nikog da vređam, ali neko ko me zaista ne interesuje, prestao je da bude sve ovo što sam nabrojala malo prije. Tako da, eto. Dobro, govorili smo više puta do sada u mojoj